Da, ima tu dva splava gdje je ok, muzika, gdje je nešto možda. Kako si mi rekao, propade nam omladina. Propada nam omladina. Užas. Nije čudo, bre. Nije čudo što se dogiriju za onu muziku. Pa šta da rade? Pa ne, pa ja bi se. Ako u jedan u noć ulaze na splavu. Ja sam već počeo da tražim bio. Imate nešto? Ima neku drogu, nešto, da mi sipa u piće. Pod fitno, da mi sipa u piće. Onda pijem Coca-Cola na mene, ostavim i okrenem leđe. Pa ko velim, ajde, baza će da me... Međutim, nije ovo toliko što je bilo u naše vreme. Ne, brate. Znate kada su mi roditelji govorili, pazi, nemoj nikad ostavljaš piće otvoreno, neko će ti sipati drogu piće. Ako si jednom ostavljaš, gotovo! Ja ostavim namerno Coca-Cola, limunadu u stvari, i ostavim i okrenem se. I praviš lut? I nadam se, probam, vidim ništa. Ništa. Limun mi više čačuno. Deco, je li vi ubacujete to ili starajte to? Da, da, da. Vidite da će kad Arko ostavio limunadu, pa sokneš. Pa pevušiš ovu ružnu muziku koja ide. Ne, ne možeš da vidiš. Ja sam bio... Ne, nije su to te, pa Marko. Ja te nove ne znam. Ne, pa pustio bi ti ja da čuješ, nego ne mogu da ti dočujem da smo na radiju. Ja bi ti rado pustio da čuješ. Sada možda, da, da sa splava možeš. To je između tuc muzike... I turbofolka. Turbofolka i još nečega. Da. I recimo iranskog novog talasa. Recimo da je to tako nešto. I glasali su onako... Izmenjeni, robotizovani. E, to sam primetio. Da je ona bila, ona ne bi... I onda ide taj deo sa repom. Znaš kao... Bio sam loš, ja sam ološ, dođičko, skini se gola... Da, i primetio sam alkohol... Alkohol, porno film... Porno film, živim ja... I svi pevaju alkohol u pesmama. Da, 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 cirkam tablete, vinjaki... Gudru, guta meksere, ustoji, andol, ne znam već, pentaksil, na njega sam se navukao. Šmrčem kapi, olin ti je za nos, dobio sam stafilokoku, idem kući boss. A to sam s tim glasovima primetio da je to sad moderno, nova muzika, da svi imaju to... Da, da, to, to. A u posljednji djeca to... Gdje je Vula Jeftić, bre? Nema to. Gdje je to malo da se čuje glas? Sve je remiksovano. Sve je remiksovano, da. Pesma, kaže neku pesmu, oni su remiksovani. Da, sve je remiksovano. Od izvora... Putiće, putića... Da, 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 da! Nemojte, bre! Sve je ok. Kao, od izvora, od izvora, od izvora... Od izvora, od izvora, od izvora, od izvora... I onda kreće eksplozija. I onda naš... Onda već kokain radi svoje, ekstari radi svoje. Reklame, brate!